Dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu testiramo termalnu pastu za procesore i grafičke čipove sa Temu-a oznake M12. Termalne provodnosti 12,4 W po milimetru. Pasta koja košta 10 eura za 30 grama i u ovom videu ću da je uporedim sa prethodnom pastom koju sam isto kupio na Temu zlatne boje, da vidimo da li smo nešto dobili sa ovom pastom bolje u odnosu na onu prethodnu pastu. I idem ja sada to lepo da repastujem moj CPU i da testiramo i da prikažemo rezultate u videu. Evo sad sam skinuo ovaj ventilator da bi stavio ovu novu pastu. Evo ona stara zlatne boje koju sam koristio pre par nedelja za test. I evo kad vidite iz dva tanka sloja koliko se pasta rasporedi i završi na krajevima. Vidite tu koncentraciju. Znači dva tanka sloja je sasvim dovoljno za postavljanje hladnjaka, jer vidite koliki je višak tu na kraju. Jer to kad se utisne, kao što sam rekao, to se lepo raširi, sav višak izađe van tela procesora. To dokazuje da su dva tanka sloja sasvim dovoljna za stavljanje paste. Sad idem da stavim novu pastu, jer testove paste već imam u prošlom videu, pa ćemo da to uporedimo, a sad idem da stavim ovu novu pastu da vidimo kako će rezultate da dobijemo sa njom. Hteo sam još da dodam sad kada sam očistio ovu staru pastu zlatne boje, da kažem da sam izuzetno prijatno iznenađen sa tom samom pastom. Ona je, kao što sam rekao, vrlo jeftina, košta oko 2 eura 30 grama, ali i po načinu skidanja dosta se lepo drži za materijal. Ona je mekana, naravno još je relativno sveža, ali i po načinu skidanja sa ovog materijala, sa hladnjaka i sa procesora, vidim da je stvarno iznenađujuće dobra u odnosu na neke druge paste koje sam imao prilike da koristim. Dosta se lepo drži, nekako dođe onako ne lepljiva kao lepak, ali se teže skida u odnosu na druge paste. Nekako se drži bolje za sam metal, što je opet dobra odlika pasti. Mislim, paste i treba da prijanjaju na materijal, kako da kažem, što bolje. Tako da sam to hteo samo da dodam, da znate, ako ste videli koju sam pastu koristio u prošlom videu, a jeftina je, slobodno možete da je koristite, jer je po meni za tih 2 eura izuzetno dobra pasta. Pastu smo naneli i mogu da vam kažem da pri samom nanošenju paste osjećaj prilikom nanošenja ove paste je dosta drugačiji u odnosu na sve prethodne paste. Nekako sama pasta se drugačije, kako to sada opišem, njena koegzistencija ili već šta je dosta drugačije u odnosu na klasične paste. Ne mogu to da vam opišem rečima, nemam reči za to. Uglavnom sad će to da namontiramo i da vidimo kakva je termalna provodnost te paste i koliko će bolje rezultate da dobijemo u odnosu na onu prošlu pastu zlatne boje. To je najbitnije za mene, a sve ostalo je manje bitno. I evo, kao što vidite, samo pakovanje šta kaže. Znači, termalna provodnost je 12,4 W po milimetru, ili već po čemu, to znaju ovi koji se bave
termoprovodnošću i 30 grama je samo pasta. Oznaka M12. Ja sam startovao dva programa, GPU i CPU ili CPU Z, i trenutno stanje temperature varira između 30 i 40 stepeni u standby modu. Sada ću da startujem i ovaj stres test i onda ćemo da pratimo temperaturu sa ovom novom pastom, mada i ovo samo ovaj standby mod na 30 stepeni je baš ono odlično. Po meni mislim da je bilo oko 40 stepeni u standby modu sa starom pastom. Sada ćemo da stresiramo to i da vidimo kako će to da krene sa stresom. Idemo na bench, idemo na CPU multithread pa stres test i idemo na stres CPU i da vidimo šta to sada radi. I evo sada pratimo situaciju. Pedeset 55 stepeni. Ako se vi sećate, a imate i snimljeno u prošlom videu, ja ću da napravim isečak pa ću da uporedim kada budem sklapao i montirao klip. U startu je onda bilo 60 stepeni kad sam pokretao test. I to je isto bilo ok, a ovdje vidite 60 stepeni došlo posle nekih 5-60 sekundi. Držat ću test bukvalno nekih minimum 4-5 minuta. Hoću da vidim totalno kako se temperatura penje i koji je krajnji rezultat. Meni je krajnji rezultat sa onom pastom, koliko se sećam, posle 2 minuta ili 3 minuta bio došao do nekih 70-71 stepeni, tu je stalo. Sad ću da vidimo šta će da se dešava sa ovom pastom i da vidimo šta smo mi zapravo ovom pastom dobili. Da li je to toliko dobro koliko oni hvale? Mogu da kažem da sam zadovoljan ovim trenutnim stanjem i trenutnom rašću temperature. Vidite da je negde 63-4 stepeni, a ja već ovde pričam nekih 2 i nešto minuta, znači sigurno je već 2 minuta u testu. Evo sad je 10:45. Ja neću da prekinem ovaj video, nego ću da snimam, da vidimo lepo kako to sve ide, da ne bude sada, eto, gasio sam, palio sam. Evo vidite i gore da je to u testu. Naravno imam i print screen, to jest snimam i desktop, da to bude sve zabeleženo kako treba. Evo, na videu je 3 minuta i nekih 30 sekundi, a temperatura je 64-65 stepeni. I vidite kako to varira, 64-65, 64-65. Već 4 minuta na videu, sigurno nekih 3 minuta testa, što je otprilike ekvivalentno testu sa onom prethodnom pastom zlatne boje. Evo, tek je sad došlo do 66 stepeni na kratko, pa vratilo na 65. Definitivno se vidi da je razlika minimum 5 stepeni između ove dve paste.
što nije zanemarljivo. Sad će meni telefon da ugasi na 5 minuta, pa ću ja opet da nastavim da snimam. Evo, nastavljam snimak. Znači imamo 4 minuta puna testa. Evo 10:48 je ovde. I imamo 64-65 stepena. Tako da definitivno smo dobili razliku u temperaturi od 5-6 stepeni u odnosu na onu prošlu pastu. 65-6 stepeni u stres testu je fenomenalan rezultat i slobodno mogu da preporučim ovu pastu svakome ko hoće najbolje performanse i najbolje hlađenje svog računara. Prošlo je sigurno 4 minuta od snimanja i mislim da više nemam potrebe tu nešto da snimam, jer je temperatura u zadnjih 3 minuta varirala oko 1 stepena. I krajnji rezultat je, ajde da kažemo, neka bude i tih 66 stepeni. I eto, gledalci, vidjeli ste sami da definitivno vredi da se ova pasta poruči. Mislim, nije to sad neka ogromna razlika, da me ne shvatite pogrešno, ali kažem, ko stavlja procesore koji stvarno dosta vuku energije i dosta troše struju, njima treba mnogo dobro hlađenje, tako da je ovo za neke te jače procesore idealna stvar. I evo 10:50 je dole, tako da vas ja ne bi više zadržavao. I evo ovdje i dalje vidite da varira temperatura između 65 i 66 stepeni. Dovoljno sam radio test, sad ću da ugasim i da vidimo to kako padne. I evo to, čim se test prekine, to odmah spusti na ispod 40 stepeni. Znači, da rezimiramo, ova pasta 30 grama za 10 evra sa Temua vredi svaki dinar. Definitivno je opravdala sva očekivanja i uopšte se nisam pokajao što sam je kupio. Koristit ću je za sve moje računare i za grafičke čipove, pogotovo za laptopove. Definitivno će da mi se isplati. Sve preporuke za ovu pastu. Hvala na gledanju i vidimo se u sljedećem videu.